nisu nazvali. Ja stvarno ne znam kako je došlo do pogreške. Recimo našoj tajnici da vas nazove. Da, kontaktirat ćemo vas uskoro. Sve je u redu, doviđenja. Dobar dan. Ovo su vaši papiri. Yes. Kolegice, pa vi niste baš završili? Znam, ali još se nisam navikla, tek sam došla. Gledajte, ova firma radi jako brzo, mi nemamo vremena za vaša kašnjenja. Mogu ja to popraviti, samo ti baš malo vremena. Žao mi je, to ćete morati pokušati. Halo! Dobar dan. Dobra sam otkaz. Još nešto? Ne razumim. Šta ne razumiš? Je li ima nešto dobro? Mama, danas sam dobro nešto napravila. Dokle više? Jesi li našla normalnoga momka? Nisi. Jesi li našla stan? Čime ćeš ga platit? Ne izmiš poznat. Hoćeš me ostavi na miru više? Ja tebe da ostavi na miru. Ja tebe. Di ćeš sad? Vraćaj se valu. Činilo mi se ko da ti triba. Stisla u grlu. Pa tako nekako. Ajmo prosti Darija. Ibano. Ladno je večeras. Iskreno sve jedno mi je. Pa nešto zamarat. Samo pričam. Imaš ti vremena za ovo? Imam još malo. A odakle da počnem? Od početka. Nije valjda da neko umiri. Ma gore od toga. Mater. Dokle više? Jesi li našla normalnoga momka? Nisi. Jesi li našla stan? Čime ćeš ga platit? Ne izdisku poznaš. Hoćeš me ostavi na miru više! Ja tebe da ostavi na miru! Ja tebe! Ta žena. Njoj ništa ne valja. Mislim, znala smo sva šta prošli, ali šta god napravim, ma. Vjerovatno se samo brini. Ne razumi me. Niko me ne razumi. Zašto o tebi uopće pričam? Ma sve mi je došlo do kraja. Doslovno sve. Je li ima još nešto? Naravno da ima. On. Samo sam otišla jedno jutro. Nisam mogla više. I? Šta i? Pa te tražio. Normalno da me tražio. Ali nema više vremena za popravke. Juče. Gledajte,
Ova firma radi jako brzo, mi nemam vremena za vaša kašnjenja. Mogu ja to popraviti, samo ti baš malo vremena. Žao mi je, to ćete morati pokušati negdje drugdje. Posla sam izgubila. Sad ti me reze, išta ima smisla, išta. Uvijek ima smisla. Znaš šta? Okej, ti znaš da ima smisla. Nisam tako mislila. U redu je, možda se ja nisam trebala ni ništa. Jednostavno ne vidim izlaz. Jel te mogu nešto pitat? Reci. Vidiš onog čovjeka? Jel se čini sretan? Je. Ali jel znaš njegovu priču? Svašta ti možeš. Kakvi priča ima. Šta ljudi prolazi? Ej, pojma nemaš. Ti ćeš biti jedna nekija žena. Ko će te cijeni baš takvu, molim te, nemoj pristaja na manju. Mater ćeš biti jednom. Nekome kome će tvoje oči biti sve na svijetu. Pomir se s materom, razumije. Ne znam. Ne znam ima li smisla više išta, ne znam. Ali doći sve što treba. Samo budi strpljiva. Ti sigurno sve to imaš. Najlakše je za druga biti pametan. A obećam. Šta? Samo nemoj zaboraviti. Gdje ćeš? Doma. Samo nemoj zaboraviti. Slike u nizu, skrivaš tajne ispod očiju.